I to je to, pozdravljamo se sa Sheratonom, sad je negde oko 1 ujutru. Krenuli smo u Kairo i opet isključujemo telefone i onda vam se javljamo odande kada stignemo ispred piramide ili koja nam već prva stanica doćemo tek vidjeti. Stvarno tih 40 u Hurgadi. Ljudi moji, mi smo napokon stigli do piramida. Ali vi ne možete da zamislite koja je ovo ludnica. Ja ne mogu da verujem da sam ne možete da zamislite. Ovo je tolika gužva. No, thank you. Tolika gužva i toliki cirkus da ja ne mogu da vam opišem. To je milijardu ljudi. Znači, evo, da vidite kako to izgleda. Sajko je opet slomio nogu. Ne, ovo je stoje za sreću. Ovo je Keopsova piramida. Ogromna, ogromna piramida. Međutim, mi za nju nemamo vremena da ulazimo unutra. Tako da smo se odlučili da odemo do one druge i da uđemo da vidimo šta ima, jer su nam rekli da je manje više sve to isto. E sad, treba stići do onde i ispoštovati satnicu, jer autobusi ne smije da se zadržavaju ispred piramide, a autobus treba da nas pokupi u... Za 35 minuta. Za 35 minuta. A mi treba da obiđemo piramidu, da se slikamo i da bežimo dalje. E sad da se slikamo, ne znam da li ćemo ovde, pošto je sve nekako preblizu. Ovo je piramidi. Evo ga sala ispred mene. Ja popam. Uf, boga mi. Malo da skretnete, pa ima da se sam skretnete. Sme, sme, rekla ova žena da sme. A i nema, nije da baš da ima kamera ovde. Vazduh je poprilično težak. I onako... U principu baš je... Ne, dobro je da vidimo. Da. Ta je faza, prelepo je i vrlo interesantno. I ušli smo u piramidu, ovako izgleda ta odaja gde je odložen sarkofag. Ovde nema... Ja, kao ja, da li je moguće. Ovo je za ono vreme, znači ljudi, pogledajte kako ovo izgleda. Ova dvorana je bila puna raznih darova i svega ostalog, ali to su naravno pokupili kada su pljačkali grobnice. Ovde je bila mumija. Samo biti ovdje, znaš. Da, ali... Ne znam se. Mnogo je dobro osjećaj i otvrza. Meni je ovo mnogo bolje evolucija. Nekako imam više emocije. Emocije? E, sad ovo. Ajmo, glava dole. Dakle, ko ima probleme sa lezima, kao što imamo mi? Mi kompjuteraši, mi digitalci. Moraš u svaku rupicu da vidiš, što ti je za odmor? Tu se malo ispraviš. Vidiš? Najpoznatija piramida Keopsova. A dobro, mi još uvijek nismo svesni da smo ovde. Ali bukvalno još uvijek nismo svesni. Pogledaj ti koliko ovo čuda. Ovo jedno... Ovaj... Čudo. Znači, jedan ovaj kamen može da bude težak i do 12 tona. Ne znam da li možete da verujete, ali preko puta su piramide. Znači, ovo je naselje i odmah preko puta su piramide.
sad gori zemlja, došli smo da vidimo Spinku. Ovo je jedna od najvećih, najlepših, najočuvanijih. I najpopularnijih lokacija. Da, palio je nos, o toj znate. Gotova ekskurzija, stigli smo živi i zdravi, sad je pola jedan. Smestili smo se u hotel Baron Palace Sahal Hašiš. Sjajan hotel. Stvarno, odmah smo vidjeli da će biti jako dobar. Ovaj, vidite ovo. Čekaj, ovo ja se ne mogu ovdje vam pokažem. Aj, pokazat ću vam posle, ali sad uradim ovako samo kao delimični room tour. Delimični, samo zato što mi je telefon na punjaču. Pazite vi ovo ludilo, nije samo pesak sa propeljer, nego ima i pečat. Znači stave pečat da se zna da je to Baron Hotel. Vozili smo se džipovima do ovde, sad ćemo, ja sam se prebacila za drugu, ovaj, kao tendu, da ovaj, ne snimam drugi ljude, ali ovaj, tamo je naša grupa. Sad ćemo da počnemo Šišu, da planiramo fotkamo, i nakon toga idemo da se vozimo kvadrovima kroz pustinju i ne znam šta još mislim da bi trebalo da vidimo i kamele i sve ostalo, tako da... Sad, da probamo to što je napravilo. Šta kažeš sada? Kažem da je dobar klep, a? Ruku, jeste sjaj. Stvarno dobar ukus. Grisni? Hoće slijed. Čekaj. Inače ovdje imamo njihovog fotografa koji...
Imamo njihov fotografa koji nas ostao prati na slike, zato što nema koga inače ovako, a voli umjetničku fotografiju, pa nas tera kada mu poziramo. Da. Kuli. Inače, ja samo danas jedem. Ugljen hidrate. Da, da. Da. Lepite. Au! Stava na mene! Spremni smo ljudi za trku. Kvad je tu, ovo ispred mene, ovo je vanzemaljac, to je Maja. Skoro smo spremni, idemo. To je to! Ćao! Jala, jala! Jala, jala! Žena, ubi me! Aaaa! A, jebo te! Vozili smo se ovim kvadovima, bilo je mnogo interesantno. Vidjet ćete ili ste vidjeli snimak, verovatno ste vidjeli pa sad slušate ovo. Bilo je poprilično zanimljivo, mogu vam reći. Ja nisam ovom fazonu, ali ovo je poprilično bilo dobro. Šta kažeš, Slaviku? Slaviku se naguto neke prašine. Ja se naguto prašine, ali toliko dobro, ljudi. Ovaj. Da, baš je interesantno. Znači, ludilo, ja sam se puta adrenalin non stop. Šta sad idemo da vozimo još drugo? E, sad ja vozim, ajo. Ja, sad Šaca vozim, ajo. Šac. I obrnut. Ne zovem Šac. Da. Dobro. Šac. Ko Šac? Ti ćeš s tim. Halo! Jala, jala! Jala, jala! Te ide, opa! Kako ide Majo? Znaj, ove ekskurzije se pari. Ovo, mislili smo do večera, ovo mi mogu vam reći da je ovo jedna od boljih hrana koje smo jeli van hotela. Imamo šta se dešava ovdje i kao preporučujem ekskurziju. Da, jedna od boljih ekskurzija stvarno, znači obavezno se stvarno. Ako niste već kupili Maramu, možete kupiti ovdje 3 evra košta i možete da iznajmite naočare, one kao ronilačke, ali su stvari za prašinu 2 evra. I ovdje vas lepo upakuju i vežu vam i to je to. Ali kakvo gubljenje u hotelu, Maja, a? Reci. E, vidiš, to se vidi iz našeg lifta. Pa tako izgleda. Ima više istih blokova. Tako je, sad drugi sprat. 20 hours later. Od svega što smo htjeli da vidimo, nismo uopšte snimili ovu ekranu. Ja ću sad malo da prođem da pogledam šta ovdje ima. Nemo šta nema, znači sigurno ćete naći nešto za sebe. Smo sad u hotelu Baron, evo sad ću vam pokazati kako izgleda ova hrana ovdje. Krenut ćemo od ribe i sušije. Dobar,
Svašta ne dođe. Ljudi, to bi bilo to što se tiče Egipta. Vama hvala što ste pratili naše vlogove, hvala vam što ste nam pružili podršku na Instagramu, kao i ovi bili ste sjajni. Ja se nadam da vam se naš Egipat, odnosno naše viđenje Egipta, svidjelo makar upola i da ste uživjeli makar upola onoliko koliko smo mi. Da. Stvarno jesmo. Bilo je vrlo interesantno. No i snimit ćemo ovo one video na kraju kada saberemo otiske. Bilo je baš dobro. Svi da nas vidite, definitivno ćemo se vratiti, ali... I eto, sad idemo brzinski da se dopakujemo. Za pola sata treba da odredimo još check-out i otprilike to bi bilo to. Nadamo se da let Kairo neće kasniti. Mi kupujemo Air Cairo, ali vi kada budete dolazili u sezoni, vi ćete nam reći čarter, koji neće kasniti, čarteri nikad ne kasne. To je baš redko kasne, a Air Cairo je nažalost pa zbog toga da kasni, svi leti u poslednjih par nedelje su kasnili, tako da pretpostavljamo da ćemo da malo čekati na aerodromu, a sad vremenu nosi let baš nije zabavno. Da. Ali dobro što da se radi. Are you looking for lobby? Yeah. This way. See that one? Yeah. You're welcome. Ovo su stvarno ogromni hoteli, ovdje se svi gubili. I mi smo se gubili, da. Da, da smo družili, ali smo skroz u drugu zgradu. Generalno, hotel je predavno ređavno, mi što nismo imali malo više vremena da se upoznamo sa cijelim konceptom, sa svim tim, da smo na bazenu. Bukvalno jako kratko i... Ali preporučujemo ako možete, odaberite i ovaj hotel. Šta da vam kažem, odaberite ono što vam se najviše dopada u odnosu na vaše naravno interesovanje. A mi ćemo vam u našem videu dati nekoliko preporuka za hotele za koje mi mislimo da bi trebali da imaju vašu pažnju. I evo, opraštamo se ovdje u ovom sjajnom liftu koji je stvarno super. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj vlog, bili ste divni. I vidimo se nam uskoro na nekoj novoj destinaciji, vrlo brzo, za koji dan. Ćao! Ćao!